Kažu da svakim novim izazovom pomeramo granice svojih mogućnosti. Svako novo iskustvo nova je šansa za proširenjem znanja, a ujedno i potvrda svojih kvaliteta. Jedno takvo nesvakidašnje iskustvo doživeo je i Mihajlo Stojanović, učenik druge godine gimnazije Sveti Sava, kome se ukazala neverovatna prilika da svoje znanje predstavi u Švajcarskoj, učestvujući u projektu Planet Digital koji je organizovao Ciriški univerzitet. Supruga mog dede iz Švajcarske je doprinala time što je u stvari pomenula moje ime i time sam uspio da dođem na listu kandidata za taj projekat. Naravno, mojim znanjem jezika i ostalim dobrim ocenama doprinelo je to da uspijem u stvari da se probijem i da postavim jednu članova projekta. Glavni cilj ovog projekta je u stvari bio prikazati moguću simbiozu informatike i ostalih predmeta u našem svijetu. Trenutno ovaj projekat je u stvari bio za biologiju i informatiku. Cilj ovog projekta također je bio i pokazati novu vrstu kamera koji su također imali specijalan senzor koji prati pokret. Kada sam upao u projekat, da kažem, dobio sam jednu opremljenu kameru koja je trebalo staviti u neko mjesto gdje ima više životinja, gdje prolaze životinje. Naravno, bio je bitan i pejzaž i cijela poenta je bila da se prati pejzaž i također to životinje kako prolaze kroz godišnja doba. Svakih 7 dana morao sam da idem do mjesta gdje je bila kamera, da menjam baterije, da te snimke posle obrađujem i da šaljem nazad na univerzitet. Od oko 20 učesnika projekta iz celog sveta, Mihajlo ne samo što je bio najmlađi učesnik, već i jedini predstavnik sa Balkana. Većina ljudi je bilo iz nekih, da kažem, većih zemalja, Amerike, Kine, bilo je iz Indije isto 2 momka. Sve to bilo, da kažem, u većem smislu nego što sam se ja nadao. Oni su imali bolju, naravno, opremu, oni su već bili, da kažem, i znali su šta ih očekuje za razliku od mene. Ja sam samo dobio tu neku titulu građanskog naučnika koju, naravno, nosim sada sa ponosom. Iskustvo stečeno tokom rada na projektu ovom mladom gimnazijalcu znači puno. Prilika koja mu se pružila ujedno mu je i karta za buduće planove koji će svakako biti usmereni ka Švajcarskoj i Ciriškom univerzitetu. Jedina, naravno, prepreka prelazi na nemački, što trenutno ja nemam časove nemačkog u gimnaziji, ali mi to ne smeta, idem na vanredne časove nemačkog, tako da tu mi je najveći problem, ali pokušam da ga rešim do upisa. Verujem da imam dosta da učim, ne samo za jezike, nego i za ostale predmete. Verovatno ću Švajcarskoj jedno, kažem, godinu provesti u školi jezika, što će biti veoma potrebno, jer naravno svaki jezik je, da kažem, papagajski jezik, sve je bitno samo ponavljanje, što nadam se će to biti sve u redu, ali imam, ja mislim, dobar put, samo treba da ga pratim. Svaki uspeh još je lepši kada imaš sa kim da ga podeliš, a Mihajlo i tekako ima o čemu da priča svojim drugovima, možda svojim primjerom uspeo i da probudi kod njih tu radoznalost. Veliku zahvalnost ovaj mladi gimnazijalac duguje i svojoj školi u kojoj je naišao na razumevanje i podršku koja mu je bila potrebna kako bi ostvario svoje ciljeve. Bilo je zanimljivo kada čujete da je drugog bio ne samo od strane zemlje, već nego u Švajcarskoj. Dosta je bilo priči, naravno donesem im po čokoladu švajcarsku, to je bilo jedan mali suvenir od mene. Moj razredni starešina me obezbedio 7 dana izostanka, što je veoma bilo bitno i tako sam se toga i plašio da će nam i da, pošto ipak ne toliko, tema je bila toliko nasumično, tako nisam znao da će mi baš da mi veruje čak, ali bio je tu uz mene isto. Ipak najveća podrška stigla je od porodice koja je bila uz Mihajla sve vrijeme i sa ponosom učestvovala u njegovom uspehu dajući mu vetar u leđa da bude još bolji. Generalno projekat jeste bio za informatiku i jeste bio za biologiju, ali bila je uključena ja i cijela moja porodica i tako smo, svi smo uživali su taj projekat. Taj projekat je postao neka naša rutina dnevna. Svake nedelje kao da smo imali neki izlet u šumu da tu sredimo kameru, tako da u redu, baš je bilo super. Mislim da je činjenica da svako želi da njegovo dete ide u inostranstvo da studira, što nadam se da bih uspio. Želim da ih obradujem ovime. A i također, bili su tu uz mene. Nikad nisam morao da idem sam, što je njima i to bilo zanimljivo da idu sa mnom. Stvarno želim njima da se zahvalim. Oni su mi velika podrška, ne samo za ovo, nego za ostatak.
Potvrda uspeha i kvaliteta Požeške gimnazije upravo su učenici i njihovi rezultati koji uz pomoć svojih nastavnika ostvaruju na svakom koraku. Ne postoji bolja promocija škole od vrednih i talentovanih učenika kakav je zasigurno i Mihajlo Stojanović.